pozdrav nam došli. Pozdravljam Dušicu. Hvala. Pozdravljam gledalce. Pozdravljam goste. Hvala. I ne znam da sam još nekog zaboravila. Publiku, studiju. Studiju, da. Pa da. Ko je to sa nama? Priča. Aha, ko je sa nama? Kako se zovete? Dakle, nazovete? Nena Beograd. Dobro nam došli, Nena. Beogradsko dete. Sjajno. A propos, ja sam beogradsko dete. Drago mi je. Osjeća se osjeća. Naglasila, zasan će da bude. Ja. Ne. A ko kaže da mene neće da kritikuje? Ba, ne kažem, samo mi u najavi mi je, znam gde je levo, ali izvoli. Samo da čujemo gledateljku. Kažite mi da. Ja ću malo šaljevo, malo da okrem na šalu. Ma da. Imam pitanje za ša. Da li me čujete ša? Da. Objasnite mi razliku koga više volite. Ša ili Nenada? I ko ste vi u životu stvarno? Više Nenad ili više Ša? Lepo te pitam. Sad ću da vam kažem, da vam odgovorim iskreno. Ša sam počeo da mrzim. Iskreno, a to vam pričam... To sam osetila. Da. I trudim se baš ono duži period da budem Nenad. Nenad, a sve manje Ša. Da, i trudim se da budem baš Nenad, onakav kakav jesam. Ali dosta osoba očekuje da ja nekako budem Ša. I opet ti kažem... Ostavite očekivanja drugih. Ne, hoću to da vam kažem. Ali ja uporno idem protiv toga i kažem... imam ja ljude, kad Cale Lux kaže nemaš prijatelja, imam stvarno dosta prijatelja. Nemam prijatelja koliko sam ih imao ranije. Zato što sam imao dosta prijatelja koji su voljeli tog baša, ono, e, brate, treba lova, e, brate, trebaju ribe, e, brate, treba akcija, treba ovo, ono. A onda se dešava to da kad Nenad ima problem, Nenad kao Nenad, znači isključimo muziku, isključimo karijeru, isključimo sve, jedan Nenad, običan lik, ima problem, e, tad ostaje samo malo tih ljudi i to mi je drago što sam tačno... odabrao te ljude koji su lojalni, da, iskristalisalo se i počeo sam da mrzim tog ša jer sam shvatio da sam kroz život imao oko sebe dosta lažnih prijatelja, lažnih osoba i počeo sam da mrzim sve to što je ša i nekako volim jedinu muziku kod ša, volim to zato što muzika to sam ja bez muzike ne mogu i to ću raditi, ali sve što je ša i kako je predstavljen i oni spotovi i medijski i sve to sam počeo da mrzim, evo najiskrenije, tako da uvek biram Nenada i ostaću Nenad i nek imam par tih ljudi odabranih, ali znam da me vole zbog mene, ne zbog ša, eto, to je to. Da, ovako, upravo sam to žela da istaknem, da ja vas više sam doživjela kao Nenada, iako ja cenim i poštujem tu vašu karijeru i muziku, ja nisam ljubitelj te muzike, ja više volim Beatles-e, Animals-e. Dobro, i to je top muzika, to nema greška. Pa nema veze sa... Ja poštujem vaš ša. Ne, naravno, razumem vas u potpunosti. Ali ne moram da volim vašu muziku. Naravno. Ali, govorimo o ličnosti, o karakteru. Meni se, ja osjećam da ste vi... To lepo je to, hvali konju, ali kupi traktor. Da. Osjećam da ste više u suštini... U suštini, kad sami sa sobom razgovarate, više ste Nenad nego ša. I sve manje ste ša, sve više ste Nenad. Da, i onda, ja se izvinjam, ako mogu da vas prekinem, i onda me nervira to kod ljudi, kad mi kažu kao prso si ovo ono, prvo... Ja najiskrenije, ja ne moram nikome da pravdam koliko imam para u novčaniku, da li imam, da li nemam, sve ovo ono, nego jednostavno, kad odlučim malo više da budem Nenad i kad se malo povučem iz svega, iz medija i svega, ne bi li odmorio malo moju glavu, ne bi li malo došao sebi, odmah idu razne priče. Zato kažem da sam zbog svega toga baš počeo da prezirem ša. I redovno sam u svađi Nenada i ša, redovno. Da, majke. Znate šta, ja sam to osjetila, da je u vama konflikt
subjektivni konflikt, ne konflikt, nego da je sve više ide na tu stranu da prevagne Nenad, a sve manje Šajeta. Da, to ste u pravu, apsolutno, 100%. I to sam ja osjetila u vama da ste bili u zadruzi. Ja pričam lično o vama, ja ne uključujem nikoga sa strane i zadruge, ni Taru neću pomenuti, jer to je vaša privatna stvar. Koliko ćete vi voliti, koliko vi nećete voliti. Meni je bitno kakav ste vi kao čovjek. Pa znate šta, i meni je drago da posle svega, bez obzira na sve, postoje naravno, postoje uvek 50-50. Ali jedna stvar, evo ono što sam došao do zaključka, pošto sam baš bio dugo i ne mogu da kažem ni u depresiji, to nije to depresija, ali onako baš sam bio, ne znam, potonuo sam totalno, ali mi je drago što gde god da me ljudi sretnu, pišu, šta god, ok, uvrede idu na konto toga kako sam se ja ponašao, psovke i sve to, ok, imaju pravo, apsolutno. Ali mi je drago što posle svega uvek dobijem to, i to što ste mi rekli, dobar čovjek, ne ono, za sebe je ružno i glupo govoriti, da, dobar sam čovjek. Ali mi je drago što stvarno ja sam takav, nisam zao. Eto, to mi je ono nekako i drago što ljudi to počinju da primećuju. Jer kroz ceo ovaj period muzički sve to, niko nije mogao uopšte ni da skonta kakav sam, ko sam, šta sam. Negde sam i ja sad skapirao, ja sam učio ko sam kroz sve ove godine. Vi ste sami sebe upoznavali, a ljudi su mnogo kasno počeli vas da upoznavaju. E, to je ono što mi je drago, bez obzira na sve da su počeli da kapiraju da nisam ja neki loš lik ili ne znam šta, ok, imam loše postupke, imamo ih svi, neću ja pravdam kao imamo ih svi, pa kao pravdam sebe, nego kažem, ljudi smo i grešimo. Imao sam dosta loših postupaka, ali nisam zao. I mislim da ste imali puno prijatelja, ali da sada pravite selekciju prijatelja i da imate manje prijatelja, ali to su oni pravi. Da, i sami su selektivno ili odlazili ili ostajali. Da. Eto, toliko o vama. Ja bih se sad obratila Luksu. Naravno, izvolite. Nastavite u tom pravcu. Hvala, gospođo. Pa to sam ja, nema šta da ne nastavljam. Samo nemojte da se vratite na sa ponovo. Malo sam se nastavila. Šta ja da kažem o Luksu kad ja nisam u tom svetu u kom je Luks bio? Bio. A on zna o kom svetu ja pričam. Pa ne znam, ima raznih svetova. Univerzum je beskonačan. Ne, da bolje da kažem život. A to da, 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 da. Mišao sam na život. Slažem se. Neću da kritikujem, govorit ću o žiću u zadruzi. Mislim da niste bili uspešni u prezentaciji svog lika i dela u zadruzi. Niste se pokazali onako ako je trebalo da se pokažete. Jeste, pravo ste, ja sam to i rekao par puta sa ovim gledateljima koji su zvali. Mogu i vama da ponovim ako niste slušali i pratili emisiju. Pratila sam. E, pa onda znate čemu sad se ne ponavljam. Zbog nekih stvari koje su meni prioritet u životu, bio sam drugačiji nego što jesam. Molim vas, ne prekidajte me. Izvinite. Izvinite, hoću samo da kažem, zaboravit ću ono što imam na umu. Na umu to na drum, kako kažu, a ja da ne bih to zaboravila. Nisam mislila na te kritike devojkama, to je ono najmanje što sam... A znam da ne mislite na to, izvolite. Nego sam mislila na druge stvari... Generalno. ...koje su mnogo značajnije od toga što vi ste napušavali devojke. Ima tu stvari koje su vezane za ličnost i karakter, a to je recimo... Ajde, nabrojim recimo u početku, prvi par meseci ste to čutali, vrlo malo komentari, ali barem za crnim stolom. Nije bilo dobro komentara za crnim stolom u početku. Zadnja dva meseca ste pokazali ono što vi u stvari je zadnji možda mesec dana. Tu je došlo do velike transformacije. Je se slažete? Pa znate kako, gospođo, ja sam prvi put ušao u takav neki projekat. E, sad nemoj vi mene da prekidate, samo vam objasnim, pošto ste mi pitali. Vi ste mene prekinuli. Pa vi ste mi postavili pitanje da odgovorim, ali vi ako ćete pitati za pitanjem, ja ne mogu sa pitanjem popamtim u tako. Da li se slažete da ste prvih par meseci
ćutali, niste bili aktivni za svojim stolom. Pa to želim da vam objasnim, ali ne dozvoljavate. Ne, ne, a drugi deo pitanja je, zadnja dva meseca je potpuno jedna druga ličnost isplivala, jedan potpuno drugi čovjek. Da li se slažete s tom konstatacijom? Ne, slažem se. Samo mi, možda se slažem, samo mi objasnite razliku prvog čoveka i ovog drugog, pa da vidimo da se uklopamo u priču. Pa, ne spojiva su sad ta čoveka. Ne spojiva su. Uporedite mi zbog čega. Zato što potpuno različite. Ja vas i dalje ne razumem. Zbog čega je onaj bio takav par puta u početku, a zbog čega ovaj drugi bio ovakav na kraju? Recite mi razliku, ja ću kažem, zbog toga i toga, ili kažem grešite i kraj priče. Ovako, vi ste prvi put u realitiju. Da. I trebalo je snimiti situaciju, skenirati ljude, znati kako, malo... To se slažem, naravno, kako sve funkcioniše i ko pije vodu, a ko otvara kapiju. Jeste, ko otvara kapiju, ko zatvara kapiju. To je bila prva faza. A druga faza je bila kad tu negde, kad ste malo otvoreni bili, bili ste prišlo zatvoreni u toj prvoj fazi, zatvoreni u sebe, zaključani, a u drugoj fazi ste bili nešto slobodniji, da bi konačno u trećoj fazi, baš ovo na kraju, to kraj, ne znam, je to mesec ili dva dana, tu se u stvari potpuno se prilagodili načinu funkcionisanja u realitiju i pokazali svoju drugu crtu. Ostavljali žurke na kojima ste bili sjajni igrač i zabavljač. To ostavljam po strani. Ali gledam vaš karakter. Ja samo pričam o vašem karakteru. Naravno, slušam vas, je odlično. Na žurkama ste odlični, fantastični, vidi se da ste Beogradskog najslaba, ali to nije dovoljno da biste se vi prikazali kako treba. Mislim da ste mogli mnogo više i mnogo bolje. Eto, to je moje. To se slažem. Upravo se za to. Pa znate kako, tu u početku, što ste sami naveli, tu ste i odgovorili na vaše pitanje, jeste, nisam poznao, ušao sam u reality onako u nedelju, ništa me ne interesovalo, nemam pojma ni gde idem, ni šta, niti sam se raspitio, niti se bavio time. To sam išao čisto, ja sam ponovo u garderobu za mesec dana, gde su im prognozirali da će da budemo 3 do 7 dana. Međutim, kako sam više ulazio u priču, vidio kako šta funkcioniše, kako šta, tad sam se onako prilagođavao. To na kraju, to sam ja i to je kraj, to sam pokazao da je bio kraj. E sad... Ali misliš da je ovo na kraju, da se to vi... To je deo mene, ja sam još gori idiot, da vam kažem iskreno. Ne, da vam kažem, kad ti god bili na kraju, dobri ili loši, i to znate kako ste prikazali. Mislim da sam bio najiskreniji na kraju. Kako je profesor reality, ja sam bio iskreniji i brutalniji i kako treba. Ali sam skapirao kako što... Dobro, i jeste pa ću ja... Da se slažete da ste najiskreniji bili na kraju? Pa pred kraj, da. Tako je funkcionisalo. E, to sam primetila, da tad sam videla iskreno prvi put na kraju. Pa da, zato što, znate kako, ja opet naglašavam i stoti put ću naglašavam. Prvi put sam bio tamo. Nisam imao tih cigareta i sve to. I onda, s kim ne treba budeš okej? Okej si zbog nekih stvari. Znaš, dobiješ budžet, ovaj ti da, dva jaja. Ja sam sve to guto, non stop se navio, ne broj do 100, nego do milijardu. Nisam, ajde, sad nisam, ajde, neka mi došlo, razumiješ, ajde. Dobro, znam, pa kad jače od tebi izletiti. Ne, jače od mene, kad kažeš, ja sam guto, ja moram za jebi. Gleo, i onda, gospođo, dobace mi mali šale moj, ali dobro, i sve je tako funkcionisalo. I onda, kako je išlo pri kraju, ja sam se ponašao sve normalnije, ono što ja jesam. Ja opet napominjem, ja sad tu nešto nešiti i mičiti bilo šta, ali Mić je uvijek bio u pravu koji je rekao da ja mogu od toga imam šta da pokažem i da kažem, ali da ne mogu zbog nekih stvari. I to je bilo zbog toga. Zato kažem, ako uđem u tu šesticu i dobijem samo cigarete, jebat ću im malo.
Đedović je mala beba, ja ga poštujem, veliki pozdrav njega. Jebaćemo. Ugasiću. Što mi se tako ponašao u petici? Pa ne mogu kad nemam cigare, zavisim da mi daš cigare. Kupim. Čekaj, ali da li je moguće da tvoje ponašanje prema drugima zavisi od cigareta? Da. E, molim vas. Da, pa nećeš imati ni u šestice ako uđeš. Pa neće ni duđemo. Ja, da me neko matretira opet. Evo, potresli su se. Zbog cigareta. Ne, nego pitam, ako će već, izvinite što vas prekidam. I što se ubacujem, ali ukoliko kaže, e, tek će da vide u šestici kakav ću biti ako uđem. Ba, tek će ovo, tek će ono. Ja kažem, dobro, što nisi onda tako govorio u petici, ja govorim, onda nisam imao cigarete. Meni to stvarno zvuči nezrem. Meni je to, pa može tebi ne, meni da, mi se razlikujemo svi. Ja ne mogu da nekom jebem mamu za stolom ko mi nešto učini. Ja nemam taj osjećaj i toliku brutalnost u sebi da kao ti mi daš nešto, ja budem okej s tom. Pa ovima što ti ne učine. Ne, tako da kažem, ljudi koji su okej, ja ne mogu budem bezobrazan pre njima. Ne osjećam to. Jer to znači da su svi bili okej prema tebi? Svi. Generalno svi. Evo, pa vi ste bili tu. Ko je bio loš prema meni? Svi. Svi su... Šta? Daj, vrsta. Bićemo normalno. Ne, bili su okej, bili su okej. Bili su okej. I onda ja ne mogu, gospođe, ja nisam tako vaspitan da budem bezobrazan kad meni neko učini da ja budem prema njemu džukela. Ne mogu, ne mogu, ne mogu i to je to. Pa ne, da ne uđem u šestu, nego u 666-icu, eto. Ali molim vas, kakav je to uslov ulaska u šesticu? Zašto niste tražili cigarete na ulasku u peticu? Pa nisam znao i ne možeš prvi put da dobiješ šta hoćeš. Prvi put ili valjaš ili ne valjaš. Ako ne valjaš, ideš kući odmah. Ako valjaš, ostaneš do kraja. Valjaš, robijaš. Znači, uslov su cigarete da uđete u šesticu. Jedem od uslov. Jedino sam uslov cigarete. To mi je najbitnije uslov u životu. To je prvi uslov koji je najbitniji uslov u životu. Jeste, to je meni najbitnije. Znate šta, ja sam bio po takvim zatvorima po Evropi, po najgorim samicama vezan za radijator, a imao sam cigarete. Ja doživim, posle 32 godine gde sam pušač ozbiljan, znači ja pušim 5 pakli do 4 dnevno i to, 3 minimum, da dođem da nemam cigarete. Da tamo neki indijanac, da smo u zatvoru, ja bi došao, to bi imao lobanju, uzubim mu sve, naravno. A tamo ne možeš. Da ja moram budem s njim okej, da ga ne pljujem za stolom, da budem okej, da bi kao, brate, evo ti jaje, daj mi zejtin, daj mi ulje, daj mi pičku. Mrš bre u pičku, mate. Pa dobro, ne možeš i u zatvoru, možda svakome otvoriš lobanju. Možeš, veri mi da možeš. Prvi put jebeš nekom mater, svi te poštuju. Evo ti kaže tvoj drugi. To je tako u američkim filmovima. Evo, pa dobro, mislim da ti znaš kako to funkcioniš. Pa dobro. Prvi put kad nekom jebeš mater, svi te poštuju. Dobro. Pa je. Tako je. Šta reći? Slušajte. Šta reći, ne zaplakati. Tako je, gospođe. Ali tako je, verujte mi. Slušajte. Izvolite. Htela bih nešto da vas zamolim. Sutra će... Sutra će biti u najavi su gosti Car i Dejan. Tako je, Car i Dejan, tako je. Da li, ja imam jedno pitanje za Dejana, sam jedno bitno pitanje i jedno pitanje, samo jedno pitanje za Cara. Dobro. A teško se uključuje, svi sato sam već čekala da se uključuje. Sigurno je da će i sutra biti isto tako, da. Kad sutra da se javim da bi bila uključena, da ćete moj broj da pribeli? Verujte mi, vaš broj je u režiji. Tako da, eto, imat ćemo u režiji vaš broj telefona, ja, verujte mi, u režiju ne ulazim, dođemo ovdje, sedmem na svoje mesto, krenemo sa emisijom. Tako da, ukoliko budemo mogli, evo, vi ste druga gledatelja koja je rekla da ima za sutra pitanje i da biste voljeli da vas uključimo. Tako da, evo, kolege će zabeležiti vaš broj telefona, pa ćemo da pokušamo. Pozdravljam vas. Ne smijem da vam obećam, ali, eto. Dobro. Pokušat ćemo, neću zaboraviti. Laku noć, pozdrav vama, pozdrav vašu... Evo, sve vas je Dalila pozdravila. Hvala vam mnogo, hvala, divni ste. Ljubim vas prijetno. 0677, molim Sale. Naša drugarica Dalila, pozdravlja sve. Ne daj se luks, kaže Dalila. Je li tako? A gledaj gore. Šta znači to? Šta znači napušaj? Izvini, ja te reči ne mogu da pročitam, vas pitanje mi ne dozvoljava. Pa izvini.
zato što i te babe koje vi gledao, vi učesnici nekad nazivate babama, tako je, zato što to dira sve one koji vas i tekako drže u realitiju i zahvaljujući njihovo... Nije mislio na te babe, nego na ove što me, ne na ove što zovu, nego na neke gradske. A, to je drugo. Onda to zvuči drugačije. Ja kažem, pošto je nedozvoljeno da se... Ali mokra trava, dušice. Ti to sa mnom pokušavaš sada da uđeš u neki kom? Pa nije. Ili ti hoćeš malo slave lovina preko mene kao gruje, jel? Pa nemoj grujnim putem da ideš, nevalja. Ne, koji grujim put? Pa ne mogu ja se meni s njim, dečkom bolesnim. Pa to ti o tim travama, klizavim i ostalo... To može što neki drugi da razgovaraš, ja sam rekla da se gledalci ne mogu vriđati. Ove žene što zovu, a ja kažem da to nisu te žene. A to nisu te žene. Ja sam ovaj... Pa i ti ćeš biti samo prepoznatljiv. Pa dobro, pa. Hajde da li imamo gledalca na vezi, ali ja samo vam skrećem pažnju da ne budete bezobrazni do studiju, posebno u komunikaciji pre meni. Hajde da vidimo, jer možemo i drugačije da razgovaramo i to jako dobro znate. Gledamo, da, kako je to bilo... na žurci Tara Šajdina.